Gospodine predsjedniče, ja sam tamo i ljudima u ulici Maršala Tita u Beljuši rekao da koga radi, da ni jedan, ama baš ni jedan predsjednik, kasnije gradonačelnik, nije predložio da radimo ovakav serijal ili projekat. Ne moli to već projekat, tam je malo zvoni onako. No samo vi ste želeli ono što podrazumeva demokratija, da se na našem portalu čuju ljudi, da ljudi govore o problemima, ubeđen sam da će ih hvaliti, ali da se to čuje i da vi ili neko iz, od vaših saradnika, približi se njima i da se ti problemi rešavaju. Nije jedan problem, Dimitrov je sve veći grad, ne možete vi da zavirite u svaku ulicu, u svaku selo, ne pravdam, nisam advokat, ali ovaj vaš predlog, baš prijetno, ne bih rekao da nadje, ali vidio sam ga tako, tako da, eto, krećemo. Bio sam u ulici Mošate. Ono što je arhitektica, govorimo, ja to izvojam, kao nešto što je istručno govorili su i ljudi tamo koji žive, ali ovo, ja sam pažio istručno. Nekoliko stvari. Prvo, čeka se dugo, dokon je srce 13. februara se bio, od tada se nešto mnogo nije promenilo, to je prvo. Drugo, oni se pitaju zašto je prvka tajna. Dobro. Znači, oni smatraju da ta ulica treba po problemima da se podeli na tri dela. Ove gore, da, zlike i tako dalje, namiše, oni traže kanal tamo ovdje gde je bio, što je njima sigurno značeno, razlika u nivou i tako dalje. To je trebalo pitanje po pitanju. Ajde najprije to. Ovako. Prvo hoću ja da dam jedan komentar na vaš uvodno izlaganje. Naime, ja sam, ne mogu kažem sad predugo, niti pak dugo predsednik opštine, dovoljno godina predsednika opštine da znam mnoge stvari, da sam preboleo dečije bolesti, to sigurno, ali sam dugo u tom političkom javnom životu grada, dovoljno, znači dugo, da sam svestan značaja, u stvari, mišljenja ljudi do kojih mi ne dolazimo, odnosno koja ne saznajemo tim našim redovnim kanalima, da kažem. Nekada, dok je postojala jaka opozicija i kada je sučeljavanje opozicije i pozicije, odnosno vlasti, na sednicama Skupštine bilo značajno, da kažem, da ne kažem znači neku veću reč od toga, ljudi su bili zakovani za TV i gledali taj, u to vreme, verovatno, nešto slično realitiju. Jer se tad, znači, moglo čuti svašta, ali između onoga što se moglo čuti, jasno su se vidjele vizije, ideje, planovi opštinskog rukovodstva i to su građani mogli, znači, da čuju, da vide, da shvate i da vidimo njihovu reakciju. Godinama unazad nema kvalitetne opozicije, to neko može da shvati kao dobro, ja kao predsednik opštine ne shvatam to kao dobro, nema kvalitetne opozicije i teško stižemo sa idejama, vizijama za grad do građana. Znači, vrlo teško. Mi sve što radimo jeste javno, da se razumemo, ali ne može znači da javnost u radu bude takva da predsednik opštine ili bilo ko pored predsednika opštine ide od kuće do kuće, od kućnog broja do kućnog broja i da objašnjamo šta radimo. Znači, mi to možemo na sednicama Skupštine da kažemo, možemo na sednicama veća, nakon veća komentarima koje plasiramo putem medija, kroz raznorazne emisije, aktualno i šta god već, da kažemo, ali oni koji ne prate taj medij, a ima ih dovoljno ili dosta, nisu informisani. I prosto mi imamo problem kako da ljudi znaju šta lokalna samouprava radi. Postoji sajt, ali još uvek nemate
previše ljudi koji su informatički pismeni, koji stalno, znači, pogotovo ovi stari ljudi, koji stalno, znači, gledaju na sajtu ili da vide šta se radi. Znači, ako se informiš od komšija, informisat će se. I to je to. Upravo zbog toga sam ja i rekao na početku. Znači mi mišljenje ljudi. Znači mi da čujem neke probleme koje sam ne vidim. Nemoguće, znači, da se stigne. Iako je Dimitrov mali grad, volao bi, znači, da se Dimitrov razvije i da bude sve veći i veći. Ali on jeste mali grad. Međutim, dovoljno veliki da je nemoguće da se prođe bukvalno svaka ulica, svaka kuća, znači, i da se vidi, i da se vide aktuelno svi problemi. Zato mi je važno i da čujemo građane i da probamo da rešimo neke probleme.